Vukića koji nas čeka u Novom Sadu sa novim pričama i novim informacijama. Ognjene, dobro jutro i tebi. Dobro jutro svim našim gledalcima i vama u studiju. Mi se trenutno nalazimo u Institutu za nizijsko šumarstvo i životnu sredinu Univerziteta u Novom Sadu. Ovo je prva javna ustanova u Srbiji koja je iskoristila obnovljive izvore energije i na krov svoje zgrade stavila solarne panele kako bi uštedela energiju. Sa nama je ovog jutra i Dejan Stojanović, pomoćnik direktora ove institucije. Dobro jutro, Dejane. Recite nam o čemu je tačno reč i o kakvim solarnim panelima je reč. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. 2020. godine doneli smo odluku da izgradimo solarnu elektranu na krovu našeg instituta. Nakon većeg broja konsultacija sa Elektroprivredom Srbije, projektantima, izvođačima, doneli smo odluku da to bude elektrana od 45 kW, što je i neka, da kažem, visina priključka, elektropriključka koju imamo u našem institutu i koja će zadovoljiti naše potrebe koje su od 40 do 50 hiljada kilovat časova godišnje. Mi smo izgradnjom solarne elektrane postali kupac proizvođač. Šta je to biti kupac proizvođač? U ovom trenutku mi proizvodimo električnu energiju koju trošimo u našem institutu, a viškove predajemo u elektromrežu preko dvosmernog brojila. Tokom noći, oblačnih dana, tokom zime, kilovate koje smo predali u mrežu, mi povlačimo nazad. Ovo je jedan projekat koji će se proširiti i na ostale institucije u univerzitetu, koliko sam informao. Međutim, sekretarijat i pokrajinska vlada imaju plan da fakultete, institute na univerzitetu u Novom Sadu subvencionišu i pomognu im da podignu slične projekte, s obzirom da se ovaj projekat pokazao kao izuzetno dobar. Ono što bih voleo još da gledalcima kažem, koja je to kalkulacija koja je iza ove elektrane i postrojenja koje oni mogu izgraditi u sobstvenoj kući. Znači, 1 kW instalisane snage proizvodi na našim prostorima oko 1000 kW časova godišnje, što košta negde oko 1000 evra. Životni vek solarnih panela je negde 25 godina. Bilo je u medijima, da kažemo, nekih tekstova koji su bili možda i protiv ovog koncepta kupac-proizvođač, međutim, naš utisak i moj neki lični sud posle nekoliko meseci rada elektrane je da sa postojećim, da kažemo, inflacijom u svetu i, da kažem, nesigurnosti na tržištu energije, investicije, ako imate sopstveni novac i ako imate neku određenu potrošnju električne energije, ova, da kažem, investicija teško da može da se ne isplati. Svakako je bitna za naše gledalce koliko planiraju i ovo je zaista značajna informacija. Ono što bih ja vas pitao jeste šta vi u narednom periodu planirate od budućih projekata, pošto smo iz razgovora ranije sam mogao da zaključim da zaista imate dosta stvari u planu. S obzirom da smo vrlo zadovoljni ovom investicijom, ono što planiramo je izgradnja jednog agri solarnog postrojenja. S obzirom da mi imamo svoje, da kažemo, eksperimentalno dobro, AgriSolar je koncept koji je sad vrlo aktuelan u svetu poslednjih godina i podrazumeva proizvodnju električne energije i nekog oblika poljoprivredne ili agrošumarske proizvodnje na istom zemljištu. Hvala vam puno, Dejane, što ste izdvojili vreme za naš program i što ste sa nama podelili koliko je zapravo značajno koristiti obnovljive izvore energije, pogotovo o energiju koju vi koristite. Zahvaljujem, Ognjene. Eto, dragi gledalci, čuli ste koliko je zapravo značajno koristiti sunčevu energiju, ali i sve ostale obnovljive izvore energije, koliko ste u mogućnosti, probajte da se malo više informišite o ovome, jer je zaista značajno. Toliko za sada na ovu temu iz Novog Sada. Studio.